Ljudi, evo malo tu, pogledajte nebo, pogledajte ovo, kako je fino. Izašao sam sad malo van, počelo se nešto oblačiti, ljudi moji, vidjet ćemo da li će biti kiše, neće biti kiše, nadam se da neće, to sam se tako kratko javljam. Pa eto, želim sam zahvaliti svima na 795 subova, eto, blizu sam 800. Zahvaljujem se ljudima što ste prepoznali moj rad, moj trud, sve to, eto. Pa ćemo se gledati u drugim videima, još jačim. Ovo su za sad samo kratka videa, iću malo da snimio sam ovih dana, malo manje snimio šorcove, kad znam, volim reći. Tako da, eto, ljudi moji, pa se mi naravno vidimo u nekim drugim videima. Uživajte mi, ljudi moji. No. I eto, šta drugo za reći, bit će sportova, već sam pričao danas o tome, bit će sportova uvijek, pratit ću sport i vi koji volite sport, pratite ne samo nogomet, najviše volim nogomet, naravno tu je tenis, tu je rukomet, košarku već manje, eto, waterpolo baš i ne, gimnastiku i takve stvari ne, ali eto, volim mnogo toga. Sve vas pozdravljam, ako zdravi Bog čuva, majka Bože, pa se mi eto vidimo u drugim videima, još boljim, još jačim, pozdrav!